Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast, šesta lična podcast o košarci koju možete pratiti na Mondo portalu, na YouTube i na SoundCloudu, kao i na Apple, Google i Spotify podcast servisima. Ja sam Miloš Ivanović. Danas velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim prvaka sveta iz 1998. Bivšeg playmakera Crvene, Partizana Crvene zvezde, izvinjavam se, moram tako da kažem, Fenerbahče, Elnor Orteze ili može Dragana Lukovskog. Dragana je dobrodošli, Spartaka hvala te. Vojvodine. Ne, pa dobro, Spartaka i Vojvodine, ajde to da samo kažem. i dobro, Rabotnički, samo Niš nismo zakačili na to. Nismo ni onaj Panionios, ni Makedonikos, ni Kijev, Ne, ali ovo je eto. naš auto, ovo je naš autoput od Subotice do Skopja, ono. Samo Niš nije. Sve si prošao tuda. Dragan Da. Lukovski, Dragane, hvala ti što si se odazvao i hvala ti što si moj gost danas. Hvala na pozivu. Dragane, ti si rođen u Skopju, ako Wikipedia ne laže, i tvoj otac je čuveni košarkaški trener Janko Lukovski, čovjek zbog koga smo mi redovno dolazili da gledamo ekipe, kakve su recimo Ibon iz Nikšića, tamo 98. 90, ne, 99. 2000. jer Janko je bio čuven po svojim teatralnim nastupima na Outlini i ti si ovako, međutim, dosta smirenije delovao kao igrač. A reci mi, kako su tvoji košarkaški počeci, kako si ti počinio? Tvoji prvi klubovi koji se evidentiraju su Vojvodina i Spartak upravo, baš tako nešto u ovim Ne, podacima. da, prvi klub mi je Spartak, to je sa negde sedmi osnovne škole. Tada je Janko u tom periodu je prešao u Spartak, posle Rabotničkog, gde je sa Rabotničkim ostao u ligi sa nekim bodovima koji se nikad nije ispadalo. U stvari su ispali iz lige, tu su bili neki nesporazumi i onda se dogovorio sa Spartakom. Tada je Spartak bio, kako da kažem, klub sa par ljudi koji su voleli košarku, ali nije to bilo organizovano. Onda je Janko tu tih nekih 3-4 godine stavio Spartak onako kako treba jedan klub da funkcioniše. Tu smo mi porodično prešli u Suboticu i tada sam počeo da eto, da počnem da treniram negde sedmi razred, tako šest, sedmi. I prve I korake, da. posle toga je bila Bačka Topola, gde smo isto imali neki, Janko je dobio posao, pošto tada nije bio autoput, sad ne znam, verovatno je to zanimljivo onako priča, tada nije bio autoput bio je od Feketića autoput, nije bio Subotica Novi Sad. Da, mi koji I smo išli jako, u Budimpeštu, ono, da, 2000-ih da, pamtimo jako je, te. tranzitna je bila jako taj put kroz Bačku Topolu, onda smo mi tu dobili neku hamburgeriju, bili su neki lokali, to je bio neki ugovor, tu smo Janko bio u prvoj Srpskoj. Onda me on uzeo tad sa 14 godina, ja mislim 14 godina sam igrao sa tim nekim prvim timom, ali to je negde otprilike sad naša prva liga, recimo, kvalitetom. Tako da, i onda posle toga je nastao, onda je posle toga prešao u onu Rabotnički, mi smo se preselili godinu dana sa Neumovskim Ivanovićem, ta generacija koja je bila veoma uspešna za Skoplje. Tamo sam prešao u juniore, kadete juniore ekipu. Tu smo jedne godine igrali su i neki završni turnir u Čačku. I recimo na tom turniru su bili Radošević, bio je onaj, kako se zvao, nije Karabatić, ne znam, tako imali su Užice, imala dobru selekciju. Zvezda Tomašević je bio tu recimo u Zvezdi, tako neka generacija. I posle toga je nastao raspad Jugoslavije i onda smo mi hteli da pričamo, da vidimo šta ćemo, kako ćemo, jer videlo se da Makedonija i Rabotnički ne idu u tom nekom pravcu košarkaškom gde je Jugoslavija. I tada sam ja odlučio, imao sam da biram, i onda sam odlučio da se vratim u Subotić. Sam poznavao grad, proveo sam 3-4 godine u osnovnoj školi, imao sam društvo. Tada je Finac uzeo, bio Spartak, gde su bili mlada ekipa sa Koturovićem, Miškovićem, Aleksićem, sad da ne nabrajam ko su tu svi ti neki mladi, dobra generacija da se radilo sa mladim. I to je to. Posle tog Spartaka, posle dve godine, Janko im je u stvari govorio još posle prve godine da sam spreman, tad sam imao nekih 17 godina, da sam spreman da mi daju šansu, da ne uzimaju starije igrače, da me trpe. Mislim, ja to sve znam iz tek
kasnijih godina, ja nikad nisam znao čemu se tu radi, mislim šta se dešava. Tako da su tu neku drugu godinu su doveli Đokića, pošto ja nisam mogao da, kao bio sam mlad, nisam mogao to da nosim. I onda sledeće godine je Janko uzeo Vojvodinu i tada se dogovorio sa Spartakom ko će, uzeo me za prvog pleja u Vojvodini sa nekih 18-19 godina i tad je krenulo, da kažemo, ta neka seniorska košarka i Partizan, kasno Zvezda na stranu. Spomenuo si Finca, beše Goran Miljković, tako beše zove. Ovaj. Da, Goran Miljković. Da, Goran Miljković, Finac, naš legendarni ovaj, stručnjak, kasnije je vodio Beočin tamo posle ovaj, Mute Nikolića. U Vojvodini imao si dobru ekipu. On je posle bio dosta dugo radio u Mađarskoj, sa Stojanom Miljkovićem, je dosta sređivo i tako. Iz Vojvodine ti si prešao u Partizan 1995. Kako je došao do tog transfera? Ti sada je bio, imao si 20 godina, znači ako i punih 20 godina uopšte. Tako, da, 19 na 20, da. Tu sam punio prve godine, ne 20. A došlo je tako što smo imali stvarno sjajnu sezonu, niko nije verovao u Vojvodini. Tad je to možda i najmlađi tim i kasnije, ja ne verujem da iko. I jedan tim bio tako mlad, sa Vesom Petrovićem, sa Stanojevićem, sa mnom, sa Bolićem. Ko su bili Vladimir Zarić i bilo je sad par nekih starijih onako, ali imali smo dobar rezultat, ispali smo u polufinalu te godine i onda je nastupio tu je šteta što taj sponsor koji je bio Panšped u Vojvodini nije našao neki dogovor sa gradom, sa, ne znam tačno šta se dešavalo i ta generacija je tako ono, u Novom Sadu propuštena. Mislim da mi kroz par godina da smo nastavili tako sa još nekim pojačanjem, da smo sigurno mogli da u to vreme se borimo za prvaka, ali dobro, onda smo se, to što Vojvodina nije nastavilo, onda smo se rastavili, Stanojević i Bolić, ja mislim u Zvezdi, ja sam u Partizan i tako. Ali sam tu još uvek bio igrač Spartaka, ja sam kao na nekoj pozajmici bio, gde je gde Janko s njima u to vreme dogovorio neku sumu koja je bila onako ni mala ni velika, ali su se utrilike u Subotici ono kao u fazonu smijali, kao vratit ću se, neću mi ovo proći, što je zamišljeno. I onda je tada je dogovor bio između Partizana i Spartaka, tada je Nenad Čanak kao junior i prvotimac Partizana prešao u Suboticu, a ja sam dobio slobodno da pređem u Partizan, pošto sam bio Spartaka vidio. Eto, to je nešto, možda ljudi ne znaju. I u prvoj utakmici, čini mi se da ti je debi zvanični za Partizan bio ona čuvena utakmica protiv Benfike, možda? Pa sad ne znam kako je to bilo, mislim, ne mogu se setiti da li je prva. To su bile kvalifikacije za Ligu šampiona. Da. Da. I Miroslav Berić je to pričao, ali ti si vodio onaj čuveni poslednji napad koji je trebalo da se... Da, to je bilo jako... tada je Ranko Žeravica bio trener. Da. Da, da. I on dugo nije radio, Ranko dugo nije radio sa ekipom u takmičarskom pogonu. U tom nekom periodu je Ranko više pomagao klubovima, više u Španiji recimo radio i tako. I onda je tako bio neki nesporazum da on je mislio da ne znam koliko smo izgubili prvu utakmicu. Nerešeno je bilo prvo. Prva nerešeno, jel? Da, nerešeno. I onda... Prva je bila nerešena. Jeste, prva je bila nerešena. Znam da je bilo nešto kao da držim loptu da bi u produžetku napravili veći tako razred. Tako je, da. Da bi prošli. I onda je tu bilo konfuzno. Ja se više sećam Pragija, on je bio kapitan tad. Onako, sa njim onako neku smo imali, nije to nesporazum ili neka svađa, ali neko koje je bilo ono, šta radiš, igraj vamo tamo, tako u tom nekom. Davno je bilo, ali se sećam toga da je bilo onako dosta čudno i smešno da smo kao hteli produžetak. Nije bilo produžetaka tada. Ja mislim da ne, ja mislim da smo mi jedan razlik igrali prvu. Ne, sigurno je prvo je bilo nerešeno, drugu ste izgubili, Carlos Lisboa je dao nekih 23, mislim, ne pamtim, nešto je bilo baš... Jeste. Baš nam se potrefila istorijska generacija Benfike, ja mislim, koja je tad igrala i Euroligu i bila zapravo dobar tim u Euroligi.
Da, ali dobro, vi onako sveži, niste igrali Evropu, pa većina tih igrača zapravo i nikada, ajde da kažemo, koji su Da. došli. Kako je izgledala tvoja prva sezona u Beogradu? Eto, ti kao jako mlad dolaziš i odmah ti daje već, da kažemo, bitne zadatke na poziciji organizatora igre. A u početku je bilo, u početku kad sam ja dolazio je bilo, više sam bio kao neki, da kažemo, projekat koji će za 2-3 godine dobiti neku ulogu ozbiljniju u Partizanu, međutim brzo sam se tu izborio za tu poziciju da mogu da igram i faktički sam ja tu bio kao prvi, drugi, ali sam bio ozbiljno u rotaciji, ozbiljno u ekipi takmičarski i sam bio pomoćni igrač od početka. Tako da. Imali smo dobru sezonu u Vojvodini, to je bila moja, to je bila sezona u kome sam ja stasao, da kažemo, profesionalno i igrački na svim nivoima i sa fizikalijama i sa načinom treniranja i sa odnosima profesionalnim i bilo je onako za sve nas jako, jako važno i za Bolića i za Stanojevića, Vesu Petrović. Ta sezona da, ne, da nije bilo, bilo bi koji sad u Srbiji jedna generacija u Vojvodini je postojala. Da. Tako da, a eto to, to je to. 96. 7. Partizan se posle, da kažemo, kraće pauze iz objektivnih razloga niste mogli da nastupate, vraća u Euroligu i odmah počinje sa jako dobrim partijama. Nažalost, danas i nema toliko puno snimaka svih tih utakmica. Ja već duže vreme tragam za snimkom Partizan Efes iz 1996. jer smatram da je to neka utakmica u kojoj se Partizan vratio na velika vrata, da tako kažemo, u Euroligu. Vi ste te sezone vrlo tesno izgubili od Olimpijakosa, budućeg prvaka Evrope, u play-off fazi Evrolige. Pitaćete za dve utakmice. Pitaćete za utakmicu protiv Efesa i takođe kasnije protiv Barcelone, kada se Saša Đorđević vratio u Pionir. I pitaćete za utakmice koje su možda i nosile najviše tenzije tih godina, to su susreti Partizana i tadašnjeg, čini mi se, Croatia osiguranje, to je s ekipe Splita, kako se tada zvala sponzorski, koje su igrane u Pezaru i u Solunu, ako se ne varam, kao domaćinstvo. Da. Pa dobro, za ovo zadnje pitanje, recimo, to je stvarno davno bilo i nekako je to bilo baš loše iskustvo za nas. Nismo emotivno, ja bar nisam tu emotivno mogao da dam neki maksimum i negde se ja to veoma brzo stavio u neki zaborav da što pre zaboravim. Jel smo mi tu izgubili, ja mislim. Obe, da. Sada se Nikola Vujičić pojavio kao klinac. Igrao je veoma dobro tu utakmicu. Tako da sam to, kažem ti, skroz stavio negde. Ono, čak sam pre par godina video neki snimak, mislim da ima taj iz Pezara, da ima snimak. U Pezaru ste odigrali bolje, ako se dobro sećam. Nisam mogo ni to da gledam. U Pezaru ste, čini mi se, izgubili nešto pola koša, recimo, a u Solunu ste izgubili malo, onako, a Solun je bio vaš domaći teren, da. Već sledeće godine su bili Beograd i Zagreb, ali dobro, lako ćemo. A to utakmica protiv Efesa. Ne znam da li ti, slučajno, ja mislim da je Ulker, ne Efes. Ne, Ulker je sledeće godine. A sledeće, on. Da, Efes je bio 96-97 sa Naumovskim, Karaševom. Jeste. Da. Huseinom Bešokom i tom ekipom. I to je po meni ovako jedna prva velika pobjeda novog Partizana, da kažem, ovog iz Srbije. Pa dobro, znaš šta, meni je Naumovski posle Dražena Petrovića idol bio. Na njima sam odrastao kao sportista. Mm-hmm. I ja sam gledao sve treninge kao klinac i bio u sali utakmice kada je Naumovski bio u Raboticom sa Jankom. Tako da sam ja njega veoma dobro poznavao. Čak sam, naravno, kao klinac imitiraš neke poteze, pokušavaš neke stvari koje tvoji idoli rade. Jel? Tako da u tom nekom periodu sam čak malo i neke stvari igrao, pokušavao da igram kao on i bilo mi je lako da igram protiv njega. Poznavao sam ga veoma dobro. I uvek sam igrao dobro odbranu protiv njega. Sad napad toliko ne zavisi mnogo od mene, od zavisnosti od igre, od trenera, od šta se dešava, ali što se tiče same odbrane nisam imao problema, tako da smo tu negde imali onako neku pozitivu. Jer je tad na Umorski bio sigurno najbolji playmaker. Da. Ako ne najbolji, top 3. Bio je
Da, bio čovjek ekipa, nije bio ono neki playmaker koji igra za ekipu, nego se cijela ekipa se vrtala oko njega, tako da. To je to možda nešto interesantno. I te utakmice sa Olimpijakosom, vi ste izgubili prvu u Beogradu, onda ste pobedili u Pireju, čini mi se 60-61 je bio rezultat. I onda je bila jako napeta jedna majstorica u Beogradu. Čega se sećaš iz tih utakmica? Toga se ničega ne sećam, evo iskreno da kažem, ono, stvarno se ničega ne sećam. Što će se sledeće godine, od te godine baš ne sećam. Da, sledeća godina je godina koja počinje jednim dominantnim triumfom Partizana na trofeju Beograda. A onda Dejan Kuturović odlazi u Pariski Racing. I mislim, to je po meni ovako, da je ostao Dejan Kuturović, možda bi je napravili nešto na tom Final Fouru u Barceloni koji se odigrao. Po meni je tu bila rotacija mogla da ostane malo celovitija na toj, ajde kažemo, jednoj najbitnijih pozicija tada. Ali tu si ti odigrao neke jako, jako dobre utakmice, 97. 98. I... Pa tam je bila ta 97. 8. u tom u grupnoj fazi sam možda bio i ajde da ne budem neskroman, bila mi je jako dobra sezona, mislim da sam imao nekih 14 poena po utakmici. Ali sam u drugoj, u tom kad je došlo razigravanje, taj prvi susret sa Olimpijakosom koji smo trebali da igramo par dana pre toga za radio Salmonelu. Da. Smršao nešto za dva dana, 5-6 kila. Išao sam tamo da igra, malo sam igrao, Đokić je tad poneo ekipu, onako je odigrao dobro. Kime Bogović, ja mislim, bio trener. I jeste, tada je bio Kime, da. Tako smo na neku, kako kažem, na neku svežinu, neku novost u tome nekako smo iznenadili Olimpijakos na te dve, tri utakmice. Dve utakmice. Dve, ja dve. Da smo izbrano, izbacili ste ih u dve, da. Da. Tako je. Moramo da te vratim malo prvo. Pominje si Ulkić. Da. Utakmica u Istanbulu je bila jedna od najčuvenijih Partizanovih pobjeda na gostovanjima u tih godina. Odlučujući poena dao si ti. Izveo si ulaz i dobio si slobodno bacanje. Ono čega se sećam u tom momentu je, ja mislim da si imao jedno 13 sekundi da izvedeš slobodno bacanje, da pobegnete svi u slačionicu, ste počeli da vas gađaju ekserima, otprilike sa tribina. To je ono što se danas više ne viđa u Euroligi i opiši malo gledalcima kako je to bilo iskustvo igrati kao gostujući igrač u Turskoj i ajde u Grčkoj tih godina. U krajnjoj liniji kod nas su bacali kovanice, eksere baš nisu da ja pamtim, ali... Pa dobro, kod nas su rakete letele tih godina. Jeste, i to je tačno. Tad je bilo svega, mislim, tad je... Pa ne znam šta da kažem navijačima, mislim i gledalcima za taj period. Ja se samo sećam kad sam posle toga prešao u Francusku, da nije tu bilo je tu i Crne Gore, Cetinja i Mišića, da. Bilo je tu, pa i Čačak je bio. Kraljevo. Bili su, Kraljevo, to je, su sve teške gostovanja, teške navijači su bili, ali ja se sećam kad sam prešao u Francusku, onda su mi rekli, kao sad idemo u Gravelin, tamo je jako teško igrati, navijači su jako nezgodni i tako, i onda sam ja se spremao, evo, ko u Srbiji, u Slaviji, na navijače, onda mislim, puna sala, sve to okej, svi sa transparentima, svi galame, ali to nije, da. Nemaš nikakvu opasnost na terenu. Da, da, ne, neće, ovi. Godine kod nas. Neće niko da te veša posle, ovi. Da, prođeš ti pored navijača slobodno, tako da. Proživao si tada i gostovanje u Zagrebu, u kojoj isto bilo jako napeto, da je te sezone prvi put dozvoljeno da srpski i hrvatski klubovi budu domaćini jednom drugome i Partizan je imao dvomeč protiv Cibone. Bila je to utakmica u Zagrebu, to je baš tamo negdje, mislim da je to Kimetova možda i prva utakmica ili druga, tako nešto, Muta je baš tu negdje prestao da bude trener. I posle toga imali ste odlične utakmice protiv tim sistema, ne znam da li je bio AEK ili više, sad sam i zaboravio, ali eto, da. Pobedili ste tim sistem sa Carltonom Myersom, Dominikom Wilkinsom, tim velikim igračima. Posle Olimpijakosa bila je odlična serija protiv CSKA iz Moskve, kada je bilo baš ono prepuno sve, i onda je bio Final Four. Kako pamtiš taj Final Four? Pa kao jednu, kako da kažem,
jednu sportsku ekskurziju. Mislim, sad, prošle godine, pa malo može da se priča o tim nekim periodima i šta ja znam, mislim da smo mi tamo otišli malce ne turistički. Svi su poveli devojke, svi su poveli porodice, drugare, roditelje, šta ja znam. Bilo je onako dosta turistički. Nismo mi bili spremni za taj Final Four. Nismo išli tamo pripremljeni psihički, fizički. Tako, dobili smo kao mlada ekipa na neku, da kažemo, kažem, taj Olimpijako smo pobedili na nadahnući Đokića, koji nije igrao cele sezone, on je doveden da igra. Više sam ja igrao, onda se ja povredio, pa je on odigrao fenomenalno, je poneo tu, mislim, malte ne, mogu da kažem da ih je najbitniji igrač i sam pobedio s nekim projekama, poenima i tako. Posle sam se ja vratio sa CSKA negde, da kažemo, da sam mogao da posle Salmonele da odigram i tamo je bilo, kažem, nije bilo na nivou Final Foura kako jedna ekipa treba da ode spremna i da se bavi samo time i da proba da napravi neko iznenađenje. Tako, mi smo izašli kao i otišli tamo kao i na svakom gostovanju na strani i kao nismo bili pripremljeni. Ali eto, da kažeš, nažalost, mislim, kažeš, prošle su godine. Znači, eto, prošlo je 23 godine. Iz današnje perspektive gledano, koliko je zapravo bilo, ajde da kažemo, teško, ali i značajno, otići na Final Four sa 12 domaćih igrača? To danas zvuči kao noćna fantastika. Nije bilo teško, zato što tada nisu postojali samo Zvezda i Partizan kao danas. Danas, mi smo, recimo, Partizan je bio sastavljen od... ja prošao Spartak i Vojvodinu, ozbiljnih sezona. Koturović je prošao 4 godine Spartaka, ozbiljnih sezona. Radošević Užicu je prošao ozbiljnih sezona. Ozbiljnih prvoligaških sezona. Đokić isto. Vidačić je igrao, ok, ajde, to je Zvezda i Partizan, bio je u Crvenoj Zvezdi. Ko je tu još, da ne nabrajamo? Znači, Tomašević. To je bio uspeh naše košarke, da kažemo, a ne Zvezde i Partizana. Tako da to je sad je to nezamislivo. Vi danas ne možete da uzmete igrača iz prve lige da bude spreman za Zvezde i Partizana. Zato što su ti klubovi urušeni, zato što tamo se malte ništa ne radi, ono, nisu spremni da konkurišu tamo. Tako da to je jedini razlog zašto smo mi igrali sa te strane. Sa svih ovih godina je to sve urušeno dole. Mladi igrači nemaju šansu, ne mogu da se, ne možeš ti doći u Partizan kao što sada oni pokušavaju sa, ne znam, Trifunovićem, ovim, oni, pa recimo Brkić je bio pokojni, Haris je bio godinu ili dve u Čačku, igrao ozbiljne sezone B i prvu ligu, da bi, a bio Partizanov igrač, da bi stasao kao igrač i došao da pomogne Partizanu. Danas toga nema, gde da vi date mladog igrača odnosa? Evo Trifunović recimo u Partizanu, gde da ide da se kaže? U kojoj ligi, sa kojim trenerima, gde, šta. Tako da to je jedini razlog zašto smo mi sad Partizan, pa kasnije Crvena Zvezda isto imala neke rezultate. Sa domaćim igračima pričam. Dobro, da. Spominje se utakmicu protiv Olimpijakosa, samo još jedno da se vratimo, pobedili ste, iako su pokušali da vam skinu par poena sa semafora. Čuveni incident koji se i danas pamti. Da, ne sjećam. Jesu, zapisnički stojak krenuo da vam skine par poena, pa je bilo žalbe, pa su vraćali i tako dalje. Da. Eto, jedna interesantna stvar da podsjetimo gledalce. Nije bilo challenge to danas. Nije bilo challenge, ne. Bio si na nemilosti zapisničkog stola. U sezoni 98-99, koji će, nažalost, prekinuti NATO agresije na Saveznu Republiku i Jugoslaviju, ostvarili su također neke jako dobre rezultate u tadašnjem kupu Saporte. Imali ste nekoliko jako dobrih utakmica, recimo pred samo bombardovanje je bila i utakmica protiv Benetona, koja se također završila nerešenim ishodom, protiv Željka Obradovića, Željka Rebrača, Henrya Williamsa, te odlične ekipe, ali ono što većina ljudi pamti iz te sezone je utakmica za finale kupa koje se odigralo pod bombama, 1999. Nedavno sam pisao tekst o tome, snimak ne može da se nađe, koliko su mi rekli, nije bilo TV prenosa. Ja jesam bio na utakmici i pravo ti kažem, ne sjećam se skoro ničega. Čega se ti sjećaš, ako ičega?
Pa otprilike skoro ničega. Da. Isto tako. Sećam se samo da smo mi igrali da su svirale sirene, da li ove za prestanak bombardovanja, za početak ili ove za je početak. Bilo. Za početak. To, da, tako da toga se nečeg sećam, bilo je, kako da kažem, čudno. Pretpostavljam kao i početci ovi, kada su ove godine, nažalost, ovi sportisti kretali bez publike, šta ja znam, tako u toj nekoj atmosferi. Igraš, baviš se sportom, a misliš ti negde na drugoj strani. Profesionalac, ja teško, mislim teško, tako da kažem. Nije bilo tih tenzija, nije bilo tog sportskog naboja toliko kao što bi bilo inače. Posle te sezone učinio si jedan, da kažem, ajde, neortodoksan potez. Prešao si iz Partizana u Crvenu zvezdu. Kako je došlo do toga? Pa tako je došlo, ja sam već par puta negde izjavljivao to, tako je došlo što u tim godinama je bilo, se uvelo u jednom momentu da igrač do 24. ne može da ide u inostranstvo. Ja sam imao potpisan ugovor na 4 godine s Partizanom i tada sam, ajde, pod pritiskom, ja nisam hteo da produžujem ugovor, pod pritiskom smo i svi koji nisu mogli da, koji su isticali ugovori, smo morali da potpišemo, jer bili smo mladi, to je bilo, ja mislim, posle prve sezone moje u Partizanu, tu nisam mogao mnogo da, mnogi od nas da sad nešto eksperimentišu, da izvode svoju pravdu na video, jo. I tu smo mi potpisali, ja sam potpisao još godinu dana. I onda kad se završila ta sezona, onda je Partizan tražio od mene još godinu dana. Ja sam rekao, ne mogu da ostajem više, 4 godine sam u klubu, hoću da idem napolje, hoću da idem dalje. I onda su oni meni rekli da oni na mene ne računaju sledeće sezone, ako ne produžim ugovor, da će tako biti neki 12 igrač u ekipi, da neću igrati i da trebam da nađem klub koji obeštećenje je to i to dosta veliko za te uslove. I onda se javila Zvezda i oni su platili to obeštećenje, meni su dali lep ugovor za te, poneli su se veoma korektno u tom momentu. Ja ne ulazim sada koja su to vremena bila, ko su ti ljudi koji su tu bili, bio je Stojaković. Da. Zaboravio sam ime, kako se zove predsednik, koji je veoma Voja jako Stojaković. Voleo košarku. Voja Stojaković, da, jako je voleo košarku i negde mene, ne znam, iz svojih razloga simpatisao i voleo i doveo me bez problema u Zvezdu i dao mi je, da kažem, nikad nisam imao problema u Crvenoj Zvezdi, čak sam imao i mnogo, u nekim momentima i više ljubavi i poštovanja od strane tih ljudi koji su bili u Zvezdi. Eto, tako je to prešlo. Ja nisam mogao da biram, jer je obeštećenje bilo jako veliko za mene u tom trenutku da ja nađem da neko plati. U to vreme je bilo dva stranca u Italiji, dva stranca u Španiji. Sam, je ko danas odeš kad hoćeš, ono, ako nećeš, biraš da hoćeš, ono, malo te ne. Ako i ole malo imaš neku sezonu iza sebe. I tako je došlo do prelaska u Zvezdu. Čega se sećaš iz te sezone? Igrali ste Euroligu, dosta jednu turbulentnu Euroligu, pa promenili da. Par trenera, tako lepa da. Lepa je to bila, lepa je družina bila tada sa Boškovićem, Jastrpijevićem, Topalovićem, Rakočevićem, Radmanovićem, ko je tu još sve bio, Bolić je bio. Jer je bio Bolić, mislim da jeste, da. Mislim da je bio Bolić, da. Jedna odlična družina smo bili i slačionica i sve onako, ali smo imali problema, kao što je negde otprilike sada i počelo to, a danas se to nastavlja, da se treneri menjaju veoma brzo. Mi smo te godine imali 4 trenera. Počeli smo sa Antonićem, nastavili smo sa Milatovićem, pa je onda došao Lučić, pa Karadžić. I onda je na kraju došao Karadžić. Da. Je bilo fenomenalno sa Karadžićem. Toga se dobro sećam. Trenirali smo veoma dobro. Imali smo dobru atmosferu, igrali smo dobro i sećam se što sam jutro pre treću utakmicu sa Partizanom dobio sina Dimitrija. To je otprilike. To izgubili smo 3-2 od Partizana. Odlična da serija. Odlična je serija bila. Izgubili smo 2-0 pa 2-2. Na kraju smo bez veze nešto zadnju loptu smo imali mi, ja mislim Bošković, tako nešto loše rešili. I ali mislim da smo te sezone bili spremniji kao ekipa da
da napadnemo tada u tom trenutku u budućnost koja je držala onako najbolje košarkaša u tom trenutku. Kupila je sve najbolje i reprezentativce i šta je znam. Mislim da smo mi tad bili spremni od Partizana da, da igramo to finale. Ja mislim da Partizan 3-0 i pobio koliko bi se igralo, ne znam. Da. Je bilo baš lako za, za budućnost. Ja ne pamtim koliko je bilo, ali mislim da je budućnost bila baš dominantna ovaj. Da. Te sezone. Ali mi smo bili spremni za njih. Tako, izgubili smo taj derbi, pošto je specifično, to su specifične utakmice. Da, ja mislim da nije to bilo derbi sa tim tenzijama gde ti nosiš ne samo ja, nego čitave ekipe i oni i mi sa takvim nekim, da je neka druga ekipa, recimo budućnost sa tim kvalitetom. Mislim da smo bili kvalitetni i spremni, samo što smo zasluženo je Partizan, ja ne kažem da nije zasluženo pobedio, ali jedna lopta je odlučivala. Pričaš o tenzijama, kakve tenzije si ti doživeo kao igrač Crvene zvezde u derbiju kada si pre toga 4 godine bio igrač Partizana u kome si postoji reprezentativac i šampion sveta? Pa dobro, ja sam tu dobio obećanje da, da me niko neće dirati ni vređati ako pomognem navijačima, međutim to, to nije bilo tako. Jel? Pa dobro, mislim, ta vremena su bila jako, jako teške, sada pogotovo Partizanu. Partizan je veoma ambiciozan klub i veoma, kako da kažem, on u to vreme je samo titule i rezultati bili broj jedan u košarci. Tu se dešavalo da, da imaš ne samo ja, nego svi igrači u Partizanu, mi veći problema nekad imamo sa domaćim navijačima nego sa sa protivničkim, zbog nekih jel, ambicija i nekih njihovih viđenja kako to treba da izgleda i šta treba da se radi. Tako, tako da, najružnije iskustvo imao sa Partizanovim navijačima kada sam došao sa Portezom. To mi je bilo onako, baš, mislim, ali negde sam i očekivao nešto, ali tako nešto baš nisam očekivao. To je bilo, sećam se, Mate Skelin je, on je Hrvat, drugar moj, ovaj, kad smo završili utakmicu, kaže, brate, ovi mene nisu ni primetili. To je bilo, znači, čitava hala iz svih ćoškova koje god stigao, su takve uvrede bile, takve, ono, ja sam bio stvarno, ono, mogu da kažem da sam bio jako, jako iznenađen. Mada posle kad razmislim, navijači isti su vređali Sašu Đorđevića, pa su vređali mnogo veće imena koje su mnogo više dali tom Partizanu, pa što ne bi imene, ja sam čak još i Zvezdi. Čak si još i u Zvezdi igra. Još i u Zvezdi igra, tako da što ne bi imene. Pa dobro, dobro, deo folklora, što bi rekao. Iz Crvene zvezde otišao si u Fenerbahče, sad bitno je da naznačimo, mi smo spominjali Ulker u prošlom razgovoru, tada Fenerbahče još nije bio ovaj Fenerbahče, nego su Fenerbahče i Ulker bile dve razdvojene ekipe. Nije bio Fenerbahče i Ulker. I Ulker je često bio mnogo jači, zapravo. Mislim, ja iz Ulkera tih sezona pamtim i Haruna Erdenaja, Yildirima i celu tu ekipu. Fenerbahče, oni su igrali Euroligu baš te sezone pre nego što ste i došao u Zvezdu. Ja pamtim i Brahima Kutlaja kad su imali onu dobru ekipu, Mahmud Abdul Rauf, Jean Tabak i tako dalje. Kako je izgledala tvoja sezona u Fenerbahče? To je bilo 0-0-0-1, ako se ne vera. Pa dobro, da, ne sjećam se tačno koje godine. Pa tu je mene Izić, kako se on zove sad, kao mi mozak, ali nije bitno, Izić je mene hteo u Fenerbahče. Sad je isto bilo, sad je bilo dva strance i jedan Bosman je mogo. Ne, istočni Bosman, sad, da. Da, ja sam tu išao kao Bosman. I stranci su bili Tanoka Berd, bio je neki Milos je bio, on je igrao te sezone još jednu možda moj problema sa nesportskim životom. Pa bila je čudna sezona. Bila je čudna sezona, jer ja sam tamo otišao dva dana pre onog prevrata, jel, slagavanje Milošević i toga ja sam došao, imao karte za recimo petak, a sve ovo se dešavalo u četvrtak. Tako nešto je bilo, ali sam došao sa Olimpijade gde smo imali veliki neuspeh po meni, ali smo završili takmičenje jedno dve nedelje
minimum 2 nedelje pre ostalih sportista. Onda smo bili tako u Australiji da nisi mogao ni da treniraš. Faktički ja nisam, kad sam i manje igrao u reprezentaciji, nisam ja imao ni neke utakmice vezane da sam ja mogao da budem spreman i šta ja znam. Ja sam došao u Fener veoma nespreman te sezone. Imao sam problema sa šutem, sa nespremnošću, pa iskreno malo sam i loše živeo, nesportski. I bila je loša sezona, mislim loša sezona, da kažemo neko statistički, to ovako što se tiče kluba i što se tiče saigrača, trenera, je bilo sve na svom mjestu. Ali sam ja imao veće ambicije od toga. Ja sam imao ambicije da budem u vrhu playmakera u Evropi, to trebalo da mi bude neka odskočna daska, bila mi je ono rupa, malo se ne. Jel sledeće godine ja nisam imao ponudu do zadnje nedelje septembra, nisam imao uopšte ponudu. Sada me Pešić nije pozvao u reprezentaciju te godine. Odnosno, on me je pozvao, Pešić me je pozvao u reprezentaciju da dođem 5. juna. Ja sam 24. 25. maja došao posle takve sezone na katastrofalne igračke, psihičke, svakakve. On me je pozvao u tom momentu su se pojavljivali Vujanić, Tica, tako ti mlađi igrači su se pojavljivali, da li Radmanović tad bio i tako. I on je napravio, bio jedno 20 dana u Železniku, neki trening. Ja sam ja tražio razgovor i rekao sam mu, ja ne mogu da dođem, nisam psihički dobar, povredit ću se, treba mi pauza, ne mogu to da izvučem. I on je kao meni rekao da je to zato što hoće da vidi kako ja treniram, kako se ja ponašam i tako dalje. On sam mu ja rekao, znaš šta, rekao, Kari, mislim, ja sam 3 godine u reprezentaciji, možeš i kolege da pitaš ko sam, kako treniram i šta radim. I u krajnjoj liniji sam mu tad rekao, ako ti samo budem trebao u junu mesecu za pripreme, zovi mi, reci mi, trebaš mi za pripreme, nećeš ići, ja ću doći full spreman da pomognem da treniram, ali sad u ovom trenutku ne mogu da ne mogu da treniram, treba mi pauza, nisam dobro, psihički ni nikako, da se napunim da bi mogao da nastavim dalje. I onda je on rekao, ako ne dođeš na te pripreme, neću te pozivati, i tu je taj neki prekid bio reprezentacije, što je bilo za neku moju karijeru dosta dobro, ali bilo je super i za reprezentaciju, ta reprezentacija koja je i evropski svet, tako da... Preživeš li bez tebe? Pa, da. Teško. Ti si otišao u Ortiz posle Fenerbahča, jedan od, da kažemo, par gradova u Francuskoj gde je baš košarka onako prvi sport. Ljubitelji košarke u Srbiji su dobro zapamtili Ortiz, jer je, boga mi, ja mislim da svake godine Zvezda i Partizan su igrali sa Ortezom. Znači, braću Gadu, da ih vidim na ulici, prepoznao bi ih otprilike. Da, Fred Fautou. Fred Fautou, Laurent Skiara i cela ta ekipa. On je bio dobar njihov levoruki krilni igrač, kako se zove, Fore, što je igrao u Baskoniji posle. Da, on je sad neki pomoćni u reprezentaciji, sad je bio sa Crnom Gorom. Da, odlično, standardni francuski evroligaš tih godina. Nemamo baš puno ali priča. Te godine nije bila, nisu bili baš ti igrači. Da, to su one koje mi pamtimo. Ta generacija bila. Da. Ovo je bila skroz nova generacija. Nemamo puno priče baš o Francuskoj, ti si u Francuskoj ligi igrao dugo, igrao si posle 1 godinu u Limožu, igrao si 3 godine tada u Ortezu, bio si MVP francuskog prvenstva zajedno sa Rickom Hillom iz Le Mana 2003. Ono što verovatno mnogi čak i ne znaju. Rick Hill je bio ne znam čega MVP, ja sam bio L'Ekipa MVP, tako bilo pa MVP. Vodite se kao ko MVP-evi, eto. Bilo su dve neke liste, da. Sve neke nagrade. Kako je iskustvo igrati u Francuskoj, eto da kažemo, velikoj sportskoj zemlji, zaista sa izuzetnom sportskom tradicijom u svim sportovima, ali eto, ti si igrao košarku u tamošnjoj ligi u neko vreme kada se njihova, da kažemo, velika generacija tek nešto nazirala, ova što će sada ići, što će sada biti? Pa da, ja sam igrao tada, oni su bili klinci 19, tu oko 19 godina, braće Pietrus i bio je Boris Djao tada u... Želabal, verovatno, i ta...
Ne, ne, Žalbal je bio, on je iz Šolea. Aha, On aha. je igrač Ne, ne, mislim, ta Šolea. neka Zato, on je generacija, odat... otprilike. Da, da. Da. Ovaj. Pa tu je najveća zasluga što se tiče Orteza je tog predsjednika Pjera Sejana koji obožava košarku, obožava košarkaše. On obožava košarkaše, ali on obožava košarkaše, obožava sportiste. Tako da, ovaj, ja sam tamo bio potpisao na 6 nedelja gde je čovek, ja sam, ali tad sam bio spreman, posle toga sa Pešićem i posle sezone sa Fenerbahčevom, tada sam rekao Janku da ovaj, 1. avgusta se spremi, da ćemo ići na Kopornik i da ću da radim šta god mi on kaže. I onda je tu bilo paklenih nekih 3-4 nedelja, smo trenirali, radili, onda sam se vratio i onda sam trenirao sa, sad mi je žao što neću moći to ime da izgovorim, nek, ja mislim da sam Mića zvao, oni su nisu Kotež bili, nisu Mirjevo. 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 To je bila simpatična generacija i onda me on primio, on je igrao nešto, treninzi su mi bili jako intenzivni, jako agresivni, sa puno trčanja, što mi je jako odgovaralo posle priprema da uđem u tako nešto. I, ovaj, i onda sam odigrao fenomenalni tih 6 nedelja, imao sam nekih 4 utakmice u Euroligi i 2 u Euroligi, 4 u francuskom prvenstvu, tako nešto. I onda se sećam da je trećina to zadnje utakmice plako i onda je skupio sve ove i rekao da Dragan ostaje, da ovaj... Tako da, a u Francuskoj, recimo, u Francuskoj je prvi sport ragbi. Znači, da. Kod nas što je žurnal, ceo polovina je futbol, tamo je kod njih ragbi. A pogotovo tamo u Pirineima, znači, tamo je glavni ono ragbi centralno. Ne, cela Francuska, nema svi, cela Francuska. Samo se o ragbiju priča, čita, samo ragbi. Liga je veoma jaka. Onda je posle je, kao kod nas u žurnalu što je košarka, kod njih je fudbal i košarka je negde ko odbojka kod nas otprilike. Njima to je rukomet, jeli, između. Ja, to je već ono kod nas dalje. Da. Mada i rukomet su imali oni dobri, da. Nekad su rukomet malo ispred košarke bude. Ali čisto Evropa, ne toliko liga. I šta smo još, šta sam pričao, šta smo trebali da pričamo? Bio si MVP, kažem, te sezone. Pričaj malo kako je to biti ovaj da, profesionalni košarkaš da, u Francusku. E, i onda sam te sezone sa ta generacija što si spominja, te prve sezone bio je Estelier. Iz Barcelona. Igru za Da. On je bio nešto na pola ugovora sa Ortezom, a pola ugovora sa Baskonijom, tako nešto. Jer je teško bilo Francuzima plaćati, veliki su porezi da se plati veliki igrač. I te sezone mi osvojimo kup i izgubimo u finalu od Asvela te godine. I znate, ne znam da li si bio ili video, ta dvorana u Ortezu je skroz košarkaška dvorana, samo je za taj klub. Gore su ispisani svi trofeji, oni ili možda su najtrofejniji sa svim godinama kad su šta osvajali, šta znam. Ja sećam da sam uvek gledao na te trofeje i kad je ta sezona završavala, ja sam rekao, neću da idem odavde dok ne stavim još koju godinu. Jel, ok je zarađivati, ok, ali nisam počeo da igram košarku zbog para, počeo sam zbog trofeja, zbog osvajanja, zbog Dražena Petrovića, Danilovića, Đorđevića, svih ti koji su stalno osvajali. Ja sam počeo zbog osvajanja, nisam počeo zbog para. Tako smo, bar ta generacija bila, sad je već to totalno otišlo u drugom pravcu. I onda sam rekao, predsednik me pitao da li ću da odlazim, pošto imamo dobru sezonu, ne, ja sam mu rekao, hoću da potpišem 2 godine, da bi sledeće godine bio miran, da ne razmišljam o odlasku, da mogu da se posvetim toj sezoni i sledećoj sezoni da se posvetim klubu. Klub mi je dao, posle 6 nedelja mi je dao šansu da se vratim u Euroligu, da ostanem. Sklonio je drugog stranca koji je bio povređen, pomogao mu da nađe klub, da bi ja mogao tu da igram. I onda je usledila sledeća sezona da sam se ponovo spremao sa Jankom, rekao sam mu 1. avgust, ponovo idemo da se spremamo. Otišao spreman i te sezone smo sve oduvali što se tiče Francuske, odigrali fenomenalnu sezonu. To mi je možda onako jedna najkompletnija sezona za mene i što se tiče titule, što se tiče igre, što se tiče
tiče vođenja ekipe, liderstva, svega toga, onako jedan patik. Bio šteta što te godine smo, nismo išli dalje u 16, zato što je igrali smo sa Krkom, Laković tada igrao, i bilo je 16 razlike, onako lagano je bilo 16 razlike kraj treće četvrtine, i Klod držao nas, promeni sve, stavi ove malo mlađe, ovi stanu u zonu, tup, ovam onamo, ovi ne mogu pogode, vamo tamo, mi se već opustili, seli, takva je bila atmosfera da mi lagano njih dobijamo, da ovi sad kao treba da završe, malte ne nismo odvezali malo patike da nas prokrve noge. Oni se spuste ispod 8, on dok je nas vratio, mi već tenzija iz nas izašla, oni stoje i dalje u zonu, ti kad nemaš tenziju, kad nemaš koncentraciju na zonu, ona je veoma ranjiva, ali ako ti nisi spreman za to, onda si u opasnosti. I tu izgubimo, tako, eto, ne uđemo u 16, što je bilo onako dosta bolno. To je, posle toga, posle Orteza, imao si epizode u, šta imamo ovde, Makedonikos, Kijev, Panionios ili Panalinios, još i ne znam koji je bio, i vratio si se na kraju, odigrao si posljednju sezonu u Limožu. Šta pamtiš iz tih godina? Pa ja sam te godine, te posle druge, treće stvari godine u Ortezu, negdje u martu mjeseca, ja sam rekao predsjedniku da, da sad bi već trebao da idem i zbog većih para i zbog da probam neku drugu ligu, drugi klub i tako. Da naravno nije bilo to lako i reći, i pošto smo tamo, baš smo bili porodice i mene su prihvatili kao svog. I onda se ja povredim, krene da me boli nešto zglob negde u aprilu mesecu, ja to vučem dva meseca, neka snimci, ne vidi se ništa, ovo ono, i na kupu, to je kraj maja meseca, na kupu više nisam mogao da stanem na nogu, tu smo izgubili taj kup, i onda je sledila operacija te neke bočne tetive koja ide oko bočnog zgloba. Ne ova ahilova, nego neka lateralna tetiva tu. I tu sam onda išao na operaciju i tad je usledio Makedonikos posle 8 meseci pauze. I dobro, Makedonikos je bilo dobro iskustvo, samo ono besplatno. Priča je Čanak već o, pa, o tome da, kako da. Je bilo. Da. I to je bilo okej, da, sa Čankom, tad smo se... Mislim, sa Čankom se mi znamo iz mlade reprezentacije, bili smo jako bliski jedne sezone kad smo u Australiji igrali. Da, to je onaj čuveni... Ono, nerazdvojeni, bili smo super, da. Mislim, dan danas smo super, ali taj period je bilo baš onako intenzivniji. Tako, posle toga je bio, posle Makedonika sam potpisao za Kijev. I Kijev je tad... Da, to mi je možda jedna greška, kako da kažem. Jel, malo pre sam rekao da nisam igrao za pare, sad je došao moment kad već onako, ajde, i osvajao si, šta ja znam, ali nisam imao velike ugovore. Taj prvi neki veći ugovor mi je ponudio Kijev na 2 godine. I ajde, kao tad se challenge igrao Final Four u Kijevu, i rekao, ajde, Volkov je bio sportski direktor, Aleksandar Volkov, i tako kao neka priča, bio Renato Pasquale, kako se zove ovaj trener. Tu, međutim, sa njim smo odmah u pripremnom periodu imali problema i ozbiljnih problema, međutim, sam negde rekao sebi, znaš šta je, ono, imaš titule s reprezentacijom, imaš sa klubovima, imaš kupove, imaš tako to, ali nisam imao, i dan danas nemam titulu evropskog, bilo čega, neke challenge, neke bilo čega, ali sa klubom nešto evropsko da se osvoji. I mi smo bili tad na Final Fouru. Rekao, nema veze, neću ni da igram, samo da budem, da pomognem da osvojimo, i odlazim. Međutim, nismo osvojili. Te godine je Aito sa Juventudom pobedio, tu su Rubio igrali, Fernandez, ozbiljna ekipa bila. Mada smo mogli da ih pobedimo u polufinalu. I tu sam ne samo to, nego život u Kijevu je bio katastrofalan za mene. Za nekog je bilo super, za mene je bio pakao. Prvo što tamo bude minus 20, duva kao košava, živiš u podzemlju. U tom vremenu, ne znam kako je danas,
noćni život, kockarnici, to funkcionišu, sve ovo ostalo normalan život ne funkcioniše, meni to nije nikako prijalo. Sunca ne vidiš po ceo dan, minus, stalno su u kolima, stalno si negde, ono, s druge strane, opet, ni košarka nije bila dobra sa odnosima. I on kad se, bukvalno kad se završio taj Final Four u hodnicima, posle kad smo izgubili od Juventuda, bio je, Miško mi je bio tada ovaj menadžer, da smo došli, rekao, Miško, molim te, znači, ne zanima me druga sezona, pare i sve to, vidi, dogovori se sa klubom da idem, ne mogu ja više ovde da ostajem. I on se sad već počeo da razmišljam da on, malo sam tu već počeo malo da razmišljam da ostavljam košarku, jel? Jer kažem, ja sam počinio košarku da igram, da budem u vrhu, da osvajam, da budem, to sam volio. Sad, koliko se ja stigo sam, nije bitno, ali sa tim nekim motivima sam se bavio košarkom. I sad tu je počelo, posle povrede s Ortezom, Makedonikos je ok, malo sam se digao, igrali smo finale Uleba tada sa ovim Litvancima, sa Ritasom. I on sam mislio i tu ću da se pojme, međutim to je sve okrenulo nekako ka dole. I onda mi je Pavićević, Luka Pavićević, pošto mi znamo iz igračkog vremena i šta ja znam, i tako smo se neki zajednički prijatelji su, smo stalno u vezi, kad dođe leto, na ista mesta smo izlazili, družili se i tako, i kaže, ja ću ti vratiti ovo, za Panionios. I ja mislim isto da smo Ulep kup igrali Panionios. I onda sam posle, ja mislim 10 utakmica negde kraj novembra, povredim rame, izađe mi celo rame, imam operaciju od 10-11 meseci sa ramenom nisam igrao. I onda sam i posle toga rekao, ja ne mogu više da se vraćam i šta ja znam. Onda me je zvao pokojni Forte, predsednik Limože. Frederik Forte, ja se zove Frederik. I ovaj, kao aj Dragan, kao da nam pomogneš, kao da probamo da uđemo u prvu ligu, hteli su da se vrate nazad. Ponudili mi na 2 godine ugovor, ja rekao, ok, igrate subota, subota. Mada ni to više nisam izdržao. Prve godine nismo ušli i negde druge na polu sezone sam video da ja nemam više motiva. Mislim, ja sam mogao da igram košarku i da zarađujem i da živim i lagodnije i šta ja znam, ali kada vi izađete... Ja kad sam video da ja ulazim na teren 15 minuta pred početak treninga i ne idem na loptu i ne idem odmah tamo malo da uradim neke stvari koje sam uvek radio, on se već razmišljao da to, ja sedim da me zove trener, to mi je već bilo onako, šta je radim ovde, ako će onda me zove da ja izađem na teren, na trening, onda taj osjećaj, recimo, izađeš pred igračem, ti igraš odbranu, ali ja nisam imao taj, tu vrstu nadigravanja i nervoze kad me nadigra, kad ga ja nadigram, nego mi je to sve bilo tako, nekako, ok, ovako ili onako, i onda sam onda sam bio dobio udarac na ovaj, napuklo rebro i onda s Forteom smo bili jako dobri i ja sam rekao, Forte, da se ne mučim ni ja ni vi, vidite, nađite se, ja imam veliki ugovor za te uslove, jel? Za Francusku drugu ligu, ja sam imao dobar ugovor za prvu ligu Francusku. Vi za te pare možete dovedati više igrača i šta ja znam, on se požio, tu smo napravili tu nešto socijalno pokriva kad si povređen. Ja sam tek sa tom povredom mogu se vratim recimo u martu mesec, to je opet za te godine, opet nije ni sigurno, jel? I tako sam ostavio košarku i vratim se kuće. Pre nego što počnemo da pričamo o tvom... I tačka. o tvom životu posle aktivne igračke karijere, samo da se vratimo i časkom na reprezentaciju, čiji si bio član, pomenio si to prvenstvo za 22 and under kategorija koja više ne postoji u fribenim takmičenjima, gde si igrao to, čini mi se, svetsko u Australiji, to je bila neka bronza, ako se ne varam, bilo je, i onda si imao... To je počelo sa generacijom 94. Sa kvalifikacijama u Bugarskoj za evropsko prvenstvo u Turskoj, sa pokojnim Harisom, sa... Ne znam, sad ne mogu... To je Drobnjako, prvenstvo u Izmiru, čini mi se, bilo, da. Subrilo, molim? Prvenstvo u Izmiru je bilo, ako se ne varam, ili... Ne, u Istanbulu. Aha. Ja mislim da je u Istanbulu. Ta generacija, i tu smo isto bili treći,
I onda sledeće godine je bila generacija 95. koja smo išli na svetsko u Australiji. Darko Rusev bio ali trener, tada je bilo, znaš kako je tada bilo? Mi smo tu iz te reprezentacije, nas šestoro, osmoro je bilo na širem spisku. Znači, kad izađe, kad je tada izlađio širi spisak A reprezentacije, nas jedno šestoro je uvek bilo na tom širem spisku. I uvek si znao da kojim putem ti ideš. Tu igraš za mladu, ako je neka akcija, kao što su bile neke kvalifikacije sa Francuzima, uzimali su nas tu da igramo. Bili smo u tom nekom sistemu. Znalo se neki put. I to je bilo... Darko Rusev je tada bio trener. Imao sam veoma lepu saradnju sa njim. Dan danas smo veliki prijatelji. On mi isto puno pomogao u životu. I van košarci, on mi je, kad sam imao problema u Partizanu, on je bio trener Beobanke. Stvari, to sve potiče od toga što je Darko Rusev bio igrač u Subotici B ligi kod Janka. I mi se tako nekako znamo, ne dobro, ali ja sam bio klinac, vraćao im lopte, trčao po sali, tako pa su me znali. I onda smo se tu kroz košarku, onako, ista prezentacija, dosta zbližili, ali pričam profesionalno, nikako ono, emotivno, u tom nekom smislu. I on mi je dosta pomagao, čak sam imao krizu u Partizanu, znao sam par puta i da odem kod njega kući, da razgovaram, da me smiri, da me usmeri, da mi pomogne, da nastavim dalje, da mi objasni neke stvari, tako. I nažalost, to nam je obostrana želja, nikad nismo bili sarađivali u klubovima. Pa promašio si ga za nešto, za malo. Jedna od mojih onako neostvarenih želja košarkaša. Ima si boravak u reprezentaciji ko Željko Obradović 1998. kada si bio prvak sveta. 99. je jedno jako komplikovan i ta olimpijada koju si već sada spomenuo u Sidneju. Iz tih godina šta bi izdvojio? Pa dobro, verovatno su sad, to su bile i serijali i šta ja znam, te 98. Jeste, da. Sada da ne ponavljam, to se već negde može da se čuje, to sigurno je jedna od najtežih priprema na kojima sam prisustvovao i da kažemo i to osvajanje svetskog prvenstva. Onda posle 99. to je bombardovanje pripreme u Solunu, šta ja znam, ono. Onda povreda Saša Obradovića na evropskom prvenstvu, pa onda moja povreda, sama tu sam recimo onako na nesreću Saletu dobio neku šansu, odmah prvu utakmicu na Jurčić ili kako se zvao Slovenac, udari u Butinu, napravi mi rupturu. Tu sam još par utakmica nešto malo odigrao, pa sam dva meseca bio na pauzi, nisam imao sreće. Možda tu da je jedan play, nismo imali playa tada te 99. godine, onda je silom prilike Podirog je igrao playa gde nije mogao. On je možda mogao, daleko od toga da nije mogao, ali nismo sistemski mi trenirali da on bude playmaker. I onda kad je on došao kao playmaker, onda je malo se igra dosta promenila u odnosu na ono što smo igrali. I onda je to bio problem kad smo izgubili od Italijana u polufinalu. Ali to nikad neću zaboraviti, to svima pričam, koliko su tada Divac bio i Danilović i Bodiroga, koliko su oni za tu bronzu, koliko su se bili motivisali, koliko su bili sretni za tu bronzu. To ako ima snimak, neka mlađi gledaju. To je protiv Francuske bilo, je tako? Jeste, jeste. Da. Oni su to igrali kao finale. Oni su sa toliko žara, sa toliko želje igrali to. Neke druge ekipe, kakve su, recimo, sledeće godine smo mi trebali kao da igramo finale olimpijade, pa kad se ispostavilo posle poraza sa Kanadom da možemo sa Amerima samo u polufinale, recimo sada smo se mi onako da kažem, ajde, prosto raspali to. I onda smo izgubili i četvrt finale, onda smo izgubili za peto mesto, tako smo završili. Jer smo pripremani bili da idemo u finale. Ali ovde u 99. će se njih trojica pogotovo, pošto oni bili tad najveći. Toliko su me motivisali, skupili i bili zajedno da pobede tu utakmicu. Toliko su se radovali, skakali na terenu, to mi je onako jedan utisak veliki. Pa značilo je svima, u tom momentu, veren, značilo je svima. Dragane, ti si ostao u košarci,
Ti imaš školu košarke koja se zove Sport Key, funkcionišete u Novom Sadu i znači baviš se radom sa mladima, pre svega. Rad sa mladima je... Nažalost. Rad sa mladima je nekako i često budi fokalna tema u medijima danas i dosta je tu pitanja da li to može bolje, da li ovako, zašto nema više zlata u ovim kategorijama, onim kategorijama, zašto više nema mladih igrača i tako dalje i tako dalje. To sve neke onako, da kažemo, paušalne ocene. Ali evo, ja ću sada tebe pitati, znači ti si došao u Partizan sa 20 godina, prva, druga utakmica u karijeri, tebi daju loptu u poslednjoj napadu u kvalifikacijama Evrolige. A od sada u Evroligi, šta moraš da uradiš da bi bio playmaker, domaći playmaker s 20 godina, to baš ne viđe se često. Otprilike bilo je par nekih primera. Evo sad Skoković igra, ali nije ni on toliko mlad. Kako se to pomerila granica između da sa 18-19 godina budeš prvi playmaker neke ekipe u domaćoj ligi, jer u tvoje vreme već sa 22 godine ako ne igraš, tebe već otpisuju kao propalog talenta ili tako nešto, a ovde sada imamo situaciju da sa 22-23 godine te još uvijek tretiraju kao mladog igrača. Pa, mislim, ajde, slušalci, gledalci, ako su pratili od početka, pričao sam jedan deo za taj deo. Drugi deo je veoma problematičan. To je ono, mislim, onako narodski 100 babica kilavo dete. Znate kako, ja kada sam pre par godina otišao da overim licencu, ne znam gde je to bilo, koje to, nije ni bitno, Mirjevo ili što, nije Mirjevo, Mirjevo, jeste, na Mirjevo ima neka sala tamo. Znači ja prvo kad sam dolazio, to je masa trenera već završavala, masa ovako izlazila, ja kad sam došao u tom hodniku, onako hodnik 5 sa 5, kolona, onako u pet tih nekih gde treba da se prijaviš, i sala je već puna unutra. I još dolaze treneri. Pa čekajte vam. Koliko mi trenera imamo? To je bilo 3.400 trenera tu prolazilo. Čekajte. To je jedan problem. Drugi problem, ajde, s jedne strane je dobro da škole košarke su dobre zato što drže bazu, drže decu u košarci, ne odlaze u drugim sportovima. To je dobro, ali sa druge strane, mi kad smo bili klinci, kada si trebao da počinješ da igraš nešto, ti si imao jedan klub ili dva, zavisno od veličine klub, grada. Ti ako tu prođeš, ti možeš da igraš. Ako ti tu ne prođeš, ti ne možeš da ideš u drugi klub, nema ga. Znači ti tu moraš da prođeš, tu da si na jednom mjestu. Danas, ako se ne dete tu, roditelju ne stidi, on ga vodi u drugi klub, drugu školu, pa ga vodi u treću školu, pa onda ima trenera nekog za individualni rad, pa onda ima nekog menadžera, pa onda ima, razumete, ta deca su toliko prvosluđena, toliko su emotivno ne sazrevaju adekvatno, ne mogu da naprave stabilnost, jer u tim godinama je veoma bitno da deca imaju kontinuitet u jednoj dobroj sredini sa istom grupom dece, sa istim trenerom, da se oni kao ličnosti stabilizuju, da mogu da napreduju. To danas nema, to se šeta levo desno. Evo sad ja imam u mom klubu slučaj 11 i 12 godina, deca se šetaju levo desno. Čekajte, stanite malo. I onda ja pitam gde idu oni. Idu na neku proveru, sada ne spominjem klubove. Idu na neku proveru. Ja rekao, čekaj sada, ko su ti ljudi koji ih proveravaju? Ko proverava? Sad, Janko nije dobra provera. 7 godina su kod nas u klubu. Vi pored mene i Janka idete neko da vas provera. Ko su ti ljudi? Reci mi ime i prezime. Reci mi koliko košarkaša su napravili. Pa kao medicinski pregled. Pa rekao, ajde reci mi šta hoćeš od medicinskog pregleda. Ja ću ti sutra u Novom Sadu sve medicinske preglede koje ti misliš da treba to teta da dobije, ja ću ti organizovati. Tako da, da ne pričamo o ovome kako se... Mi smo svi u istom košu. Ja sam u istom košu i Janko u istom košu. To je nedopustivo. Kako mi onda ćemo da selektiramo? Kako ćemo mi? Kod mene dolaze deca koje onako, mi nemamo neku decu, da kažem, neku toliko kvalitetnu, osim par njih, razumete? Zato što tamo onaj ide na treninge od 300 evra, ovaj ide tamo, ne znam gde, ovaj mu priča i ćeš u Ameriku za stipendiju, ovaj mu priča ja imam veze sa Italijom, ovaj mu priča ovamo.
a mi ćutimo i radimo i smatramo da je to jedini način da, da košarkaši budu ovaj, kako se, da se postane košarkaš. Imamo sve uslove, samo nemamo deca. Imamo sve uslove. Imamo Janka pod broj 1 iza nas svih u klubu i u Novom Sadu. Ja to govorim, i sad ovo mi je prvi put da kažem da je najveća žalost i najveća tragedija Novoga Sada da je Janko u marginama, nije ni više ni u marginama. Čovek koji je stvorio i Bolića, i Stanojevića, i Topića, i Topalovića, i Radonjića, ovog trenera Crvene zvezde, i mene, i Vesu Petrovića, i celu tu generaciju tamo, pa da ne pričamo o Naumovskom, da ne pričamo dalje tamo igrača koje je, pa sada novih generacija Jelopca, i Voševa, ovog Savića 3 na 3, imamo tu tih nekih klinaca, koji su eto tako, ne iz nekih selekcija. Vi danas u Novom Sadu imate selekcije. Mm. Neke selekcije. Oni ne znaju da se ponašaju. Oni ne znaju, nisu fizički pripremljeni. Oni nisu tehnički pripremljeni. To su sve neka deca koja će sutra trebati negde da, da konkurišu. Oni nema šansu da igraju košarku. Oni mogu da igraju ovu, ovo što smo gledali, ovaj kup Vojvodina i ovaj Mladost sa četiri strane. Oni možda tu nešto mogu da igraju, ali to je sve veoma, veoma problematično. A da ne pričam recimo za Crvenu zvezdu, baš smo sedeli sa Boškovićem i sa Radonjićem malo ovaj, pred kupo što se ovde igrao kup. Ne pričamo o Zvezdi. Zvezda ima, ja kažem, onako u šali njima kažem, ovo stvarno onako totalno košarkaški, ovo nema veze sa da se neko ne uvredi ili šta ja znam. Ova Crvena zvezda je spremna, i ranije je bila spremna da, a sad sa dolaskom ovim malim Uskokovićem, mislim da je još spremnija za još manje stradanca. Jer nije Zvezda imala playmakera, niti Partizan dugo kao ko je mali ovaj Uskoković. Samo mu treba dati šansu i dobar rad da on eksplodira. On je velik, on je jak, brz, borben, takmičar je. Takvog playmakera ja nisam video sad skoro da smo mi imali. E sad, kako će se to razvijati? Koje će tu politike krenuti u tim Evroligama, košarkama, menadžerima, strancima i ostalo, e, to će da odluče neki drugi, a ne, ne, to neće biti košarkaški i sportski faktor po meni. U nedavnom jednom intervjuu, baš čitao sam Kari Pešić, eto koga smo spominjali, on kaže da smo se mi trenerski možda i previše okrenuli Americi kao uzoru, da previše pravimo specijalizaciju igrača usko, da se možda ne radi na toj nekoj široj bazi toliko, a i generalno da je previše imamo uzora, da previše gledamo na američku košarku umjesto da razvijamo nešto što je naše i što je jedinstveno što smo radili godine. Mi smo postali, mi se dalje ponašamo kao da smo elita. Mi više nismo elita. Ne znam, po meni mi više nismo elita. Mm-hmm. Pa naše su sve mlađe kategorije u B ligi. Nisu u A diviziji, u B diviziji. Sve naše mlađe kategorije. Pa gde mi idemo? Gde ova košarka ide? Meni je to tragedije. Mi nismo više, nismo avangarda više, mi smo dekadencija. Mm-hmm. Mi u još veću dekadenciju idemo. Mi sa osam stranaca sada idemo. Mi ćemo završiti ko Armani sa nekim Pirđolijem, nekim jednim koji će se pojaviti, tu neki će biti da, da popuni jedan Italijan. Može da im prevede ovaj... I da im da, da im pomogne strancima da se snađu. Ja. Nemam ja ništa, ja ću sutra otići od košarka. Ali košarka gubi. Evo već su Janka izgubili. Znate koliko su takvih ljudi izgubili, koji se samo povukli, gledaju i pričaju sa najbližim. Dolaze neki ljudi koji su priučeni, koji ne vrše neke manipulacije, neke, što kaže, Janko to stalno priča o Boši Tanjeviću, još kad su se pojavljivali menadžeri. Kako je on sa nekim klincem toliko ulagao i forsirao i ovo da bi mu došao roditelji kao menadžer. Kaže, ja mu bio mama, tata, sve, e sad vi verujete menadžeru, ne verujete meni. 24 sata sam ovde sa njim, 24 sata treniram, radim, usmeravam ga psihički, fizički, kako god hoćete. Školu mu pomažem, ovamo mu pomažem. I sad taj neki menadžer će doći, sad njemu verujete, meni ne verujete. E tako je došlo vreme. Sad ja treba da objašnjavam ko smo mi, kako mi radimo i ostalo. I onda ti kad ne objašnjavaš roditeljima, kad se ne ponašaš na takav način,
onda oni ne znaju šta da rade, nije im lepo, nisu upućeni, ne govorim se da će njihov dete biti sjajno, da su oni u Americi, da su oni sutra u Zvezdi, da su oni sutra u Partizanu. Tako sport ne funkcioniš. Sport funkcioniš sa ozbiljnim radom, u ozbiljnom kontinuitetu, sa ozbiljnim proverenim sistemom. Ja ovo ne pričam da je, ja pričam o Janku. Sve što pričam o košarci, ono što mi radimo u ovom klubu je Janko. Ja preko mene trenutno to ide. Ali je to sistem koji je, Janko je u košarci ceo život. Najbolji prijatelji su bili pokojni Jata Nikolić, ja sećam ko klinac, oni su svaki dan čuli na telefon, dok Boža Maljković, Ranko Žeravica, pokojni Piva Ivković, to su prijatelji, ja sećam Željko Obradović, ja sećam, mislim, kad smo bili te prve godine za, ili druge, kad smo se spremali na Koponiku, kad se reprezentacija, niko nije smeo u halu da, da uđe na trening, Janko je ono, pozove se Željku, kaže ti možeš uvek, nemoj nikog ništa ni da pita, uđi stavu gleda. Znači, samo hoću da kažem da takav jedan čovjek je sad na marginama. A ja nešto kao iskreno da kažem, više radim zbog njega, da bi bili u toj košarci, nego što mislim da, ovaj, da zaslužuje ovo košarkaško društvo trenutno u kome se nalazi. Veoma sam ogorčen na, na celu situaciju košarkaška. Misliš da ima izlaza? I, ne, ajde ovako da kažemo. Ja, mislim, stvarno pričam, nemam ništa protiv nikog protiv. Koliko para se troši u ova dva kluba? Ljudi sa tim parama mogu 12 klubova, 10 godina, sa jednom sezonom njihovih para. Može 12 klubova da 5 godina funkcioniše veoma sigurno, veoma stabilno sa mladim igračima se napravi liga da sa istim tim parama i onda će Zvezda i Partizan imati dobre igrače. Onda nam neće trebati stranci. Znači u toj ligi se razvijati klinci će igrati. Danas klinci nemaju gde da igraju. Gde da igraju klinci? Mi smo igrali prvu srpsku u, u Spartaku dok smo bili junior skido za prvi tim, igrao prvu srpsku ligu. Kao junior. Kao junior sa 18 godina, ozbiljna prva srpska. Danas, ne daj Bože da gledate prvu u drugu srpsku ligu. Pa ne daj Bože. Mislim, ne daj Bože i Beligu. Pa i ja. Evo, tome se tu radi. Otišlo je sve. Sve se radi po nekom, po nekoj inerciji od prethodnih nekih godina i tako tih. Tako da, ništa, nijedan potez nije povučen svih ovih. Evo, ja sam tu 10 godina. A Janko to priča pre ovih 10, 20, pre tih, znači 30 godina. Nijedan potez nije povukao. Mi smo, i opet ću da kažem, ja sam kao reprezentativac i kao sportista, ja sam napravio, mi smo napravili halu, bavimo se mlađim selekcijama. Nijedan čovjek iz Saveza do dana, današnjeg nije došao u, u tu halu. To nije normalno. To nije normalno. Mi smo igrali pre 93. godište igrali smo juniorsko, igrali u Pančevu. Ko zna, kad gostuje u Pančevu, zna šta znači Pančevo. Znači, Pančevo moraš da budeš bolji 30, da u egalu imaš šanse da pobediš. To je tamo uvek tako. Mi smo igrali jednu utakmicu fenomenalno. Mi smo se svađali dve nedelje pre toga, imali ozbiljnih problema sa klincima, to je bilo haos, rata, svega, nismo pričali svega. I odigrali smo fenomenalnu utakmicu, jednu neverovatnu teškim uslovima i pobedimo 6-1. Kad smo izlazili napolju, Predrag Miljuš u tom trenutku bio ja mislim glavni odgovorni urednik za košarku. I on je meni rekao, Dragane, ja ovo nisam vidio da neko tako vodi mladi, da tako deca igraju, da, da tako predstavu u tom uzrastu to tako izgleda, kaže, ja ću morati nešto da napišem. Ja uđem sad sretan kod deca i kažem, bit ćemo u dovinama. Nikada ja nije objasnio. Nikad. Kao čemu pričamo? Čemu pričamo? Gubi, gubi. Prave vrednosti se povlače. Ajde, ne idemo dalje, ali u košarci se prave vrednosti povlače. Ali ne mogu da prođu. Jer su jako teške. Jer su jako zahtevne. Nije manipulativno. Jer je to svakodnevno jedna
ogromna količina energije, koncentracije, posvećenosti da bi ti to radio i držao u nekom kontinuitetu i to ne može više da prođe, nažalost. A mislim ono. Mislim, ja nemam, ja kažem, mi nemamo ništa od toga. Mi smo u svemu, kad pogledamo nazad, kao trener Janko, među najboljima na ovim prostorima. Ja kao igrač, kao škola košarka, napravili reprezentativce, napravili prvoligaške, napravili 3 na 3 najbolje na svetu. Znači, nemamo šta da sad kad mi kažemo ono, ej, žao mi je što nešto nismo napravili. Ali meni je žao što mi nemamo šansu da pravimo puta 20 toga što smo danas napravili. Dragane, ja, samo za kraj da te... Ne, po moje, onako duša. I možda, možda i neki početak kraja. Dragane, u želji da ne bude tako, samo ću te vratiti ovaj nazad na karijeru da mi kažeš koje su tri najteže igrača koje si morao da čuvaš na playmakerskoj poziciji tokom tvoje karijere. A pa nemam tri, imam jednog samo. Može. Nisam, ja sam uvek bio, ovaj, opet neću da budem kao nešto skroman, ovaj, jako dobro odbrani igrač, jako posvećen odbrani, jako teško si mogao da me nadigravaš u odbrani. Kad sam ja u odbrani. Sad u napadu opet kažem, sve zavisi od drugih stvari. Ali jedino koga nisam mogao nikada da kontrolišem, koji je sve diktirao na terenu, je Šaruna Cvjetović. Znači tu nije se postavljao pitanje da ja njega nešto poremetim, da nešto mogu da utičem na njegovu igru, da mu promenim, nisam mogao nikada. Postale sam mogao. Imao sam dobrih utakmica. Kažem ponovo, možda nisam sa košarima bio dobar, ali ovako na u odbrani nije retko ko je mogao da me nadigra. Dragane, hvala ti na izdvojenom vremenu i nadam se da ovo nije početak kraja, kao što si rekao, i da ćeš još ostati u košarci. Ja se jako nadam. Meni suze idu. Hvala ti još jednom.